utorkom u 21 čas u okviru arsenalizacije, to jest u susret 6. Arsenal Festu u Galeriji Doma omladine se održava jam session. Takođe u okviru arsenalizacije i ponedeljkom je rock and roll preslušavanje, gde će u ovaj ponedeljak ljudi koji budu došli u Dom omladine imati priliku da čuju sve pesme benda Smak, legendarnog kragujevačkog benda koji zaista zaslužuje svu pažnju. A ono što bi ja vama preporučio, 25. marta u Hali Park je 4. rođendan Megafon Music, to jest ove emisije, i mislim da bi bilo super da dođete da se svi zajedno provedemo onako baš kako treba i da proslavimo to rođendan na pravi način. A evo ja ću vam sad reći ko će doći na rođendan. Na rođendan dolazi Kanda Kodži Nebojše, koji inače slave 25 godina postojanja i taj jubilej će baš obeležiti ovde u Kragujevcu. Zatim dolazi nam i Play, tu je i Ja ili Bu. Naravno, ja moram da čitam ovako da ne bih propustio ko će sve biti tu. Sviraće nam Epilog, zatim Gospođa Bate, Moto Charge, Riot 87, naravno i za ljubitelje elektronskog zvuka, tu su i DJ-evi, recimo bit će Sofa Crew, bit će Hanky, Beat2Beat, Petrović Jugoslavija, Skalamerija i Petar Lazović, mislim da će biti vrlo interesantno. I kao što ste navikli, svake godine dodeljujemo i nagrade za najbolji album, najbolju pesmu, najbolji spot, tako i ove godine ćemo to isto uraditi i imat ćete prilike da se družite sa velikim rock and roll izvođačima baš ovde u Kragujevcu zajedno sa nama u Hali Park. Da vam ja ne bi otkrivo dalje, dođite, karte možete kupiti u Domu omladine, u Areni Fan Factory i u Music Store u glavnoj ulici. Trenutno su karte 250 dinara, naravno na ulazu će biti 350. Šta drugo, vidimo se 25. u Hali Park. Emisija Megafon Music u novom terminu, petkom u 23 časa i 30 minuta, repriza subotom u 10.